Ja bih sad voljela, pošto sam ja dobila ovde par pitanja koje ću postaviti i koleginici Milici, koja takođe ima Apolon i uživa u Apolonu, čak se nekad oko filmova i savjetujemo. Koji film odgledala, pa preporučujemo jedna drugoj. Evo ovako, ja moram da prvo pitam Milicu, da li si ikad, pošto si nekako i bila, mislim, ono, pričaš u više navrata da te zanimalo ovo, ono, nekako ti ima na sve strane što se tiče tih nekih zanimanja. Voliš i da šiješ, voliš i da šminkaš, voliš da se i frizura i eto, sad si kreirala te haljine i tu garderobu. Pa me zanima, da li si ikad maštala kao mala možda i glumica da budeš? I koja glumica je bila tada tvoj idol? Da, pa jesam, sigurno. Mi kao mali smo uglavnom vreme provodili ispred TV-a i to nam je svima bila zanimacija, glumica, pevačica. Tako, eto, da snimam neke filmove i ubeđena sam da ću sigurno biti u nekom filmu i da ću imati neku ulogu, to sam sigurna i ubeđena sam da me to čeka još u životu i volao bi da se oprobam i u tim vodama, zašto da ne. Koja glumica? Pa najviše smo volali te španske serije da gledamo. To mi je bilo onako, i uvijek sam maštala da ću živjeti u Španiji, da ću pričati španski. To mi je bilo nekako onako najlepše. Pa to su bile one, ne znam, Floresita, Esmeralda. Bila je ona Rubi. Jesi više volila Rubi ili Maribel? Pa Rubi. Pa svi su više volili Rubi, a ona bila loša. Kako to? Pa nekako, znaš, bila je loša, ali smo navijali za nju. Znaš da na kraju... I bilo mi žao na kraju. Da, i na kraju se njoj dešava ona nesreća, svima je žao bilo. A ceo film ona pravi spletke. Pa eto, to... Pa zato što je valjda autentična u tome, što je takva je, kakva je. Fatalna je bila. Od ovih... Da kažem, novi, kad sam bila starija, ova Mirjam Hurem, što glumi Hurem, ona mi je kao glumica i kao lik onako omiljena i volim taj njen lik u seriji, s obzirom da je to i po istinitom događaju, obožavam tu seriju i volim nju takvu kao ženu. A ko je tvoj omiljeni filmski žen? Šta je ono gde bi volao, na primjer, sutra da glumiš i ono što sad voliš da gledaš? Pa ne bih volila isto i da glumim i da gledam. Najviše volim dokumentarce da gledam. Ne volim da gledam neke filmove koji me bace u neki trans, neko razmišljanje. Mada ja mislim da sve što je projektovano na platno je negde moralo u nečoj glavi ili da se desi ili da je se već stvarno desilo. Najviše volim dokumentarce i te tako, da kažem, filmove po istinitim događajima. I tu neku popularnu psihologiju, da kažem nešto što kao tek će da se desi. Naprimjer, ono je kao film Lucy ili ne znam šta još ima na taj fazon. Neke tako sa Leonardom DiCaprio. Da, a koji je tvoj omiljeni film? Pa evo, sad sam jedan, ono, definitivno što se tiče romantičnih, Notebook, to mogu da gledam uvek. Da, to da. Ili Beležnica. I volim eto taj Lucy. A serija? Pa serija sad, pa reka sam, možda eto Sulejman, Veličanstveni, 1001 noć, od tih tako nekih turskih, španskih. Reci mi, na primjer, kada je Apolon u pitanju, koju bi ti seriju, koju bi film preporučila eto ljudima da pogledaju, koju si ti gledala na Apolonu? Pa evo, sad sam čula da izlazi novi deo državni službenik sa Milanom Marićem, tako da svakako preporučujem da to pogledaju taj... Jeste, ja gledam i vaš čekam epizodu po epizodu da izađe. Jeste jako sad zanimljiva serija i eto, i moj savjet je svima da odgledate državni službenik. Baš onako intrigantna serija. Kaže mi sad ovako, ovo me zanima. Kaže, od kultnih filmova na Apolon, koji biraš? Borilački klub Davida Fitchera sa Brad Pittom ili Plavi somot Davida Lynch-a sa Izabelom Rossellini u glavnoj ulozi? Pa, uglavnom, uvek biram filmove gde je Brad Pitt, tako da onda nek bude Brad Pitt. Da. Ja, ovde mi stoji, na primjer, i da te pitam, to si već rekla, či serija, film koji bi mogla stalno da gledaš na Apolonu je Notebook, tako, Beležnica. Može, da.
Da, i meni je to isto jako... A to je onako i težak malo film. Da, pa to je ono kad smo u PMS-u gledam. Da, mislim da je on i muškarce čak, ja znam da moj brat kad je gledao kaže, Bože, kakav film, onako baš i tužan na kraju ti bude. Zato što je tu onako neka onako prava istinska ljubav od početka do kraja i što uglavnom mislim da na kraju svi... Jesi gledao ti Beležicu? Svi težimo ka tome. Jesi li gledao Beležicu? Gledao sam. Ti, Boro? A. Nisi gledao? Nemoj da ste bezobrazni tako, znači film je stvarno dobar. Ne, oni da su plakali, nikad ne bi priznali. Ništa nije dobro što je meni dobro, to smo navikli. Koji notebook? Kao prvo. Ti si to gledao kad sam ja si igrao. Da, pa će to da kaže, da. Nije to moj žanr filmova. Ti si sa njom išao u školu. A koji ti film napolo naši? S glumicom, glavnom. Ja, Turistu. Koji si sad, aj koji možeš meni da preporučiš, ozbiljno ti pitan? Evo, Turista. Turista, ko je to želiš? Johnny Depp, Angelina Jolie. A šta, o čemu se, mislim, je li... Venecija. Ne, on gleda one zmajeve koji se kolju neke borilačke Japance koji seku glave i boju se noževima i iskaču, pretvaraju se u zmajeve. To on gleda. Milice, ali pusti ti njih ne interesuje. Videla ja neke samuraje, gleda sam. Ali Bora stvarno često gleda filmove. Pa gleda te, ti kaže, neke desetuku ceo film. Ja upalim Apolon i pošto tamo sad imaš one opcije, sve po žanu da biraš. I onda je pita šta se dešava sad, jesi skontala? Ja njega pitam, ja padne mi na pamet, pošto znam da često gledaš, da te pitam da mi preporučiš film, a znam da će mi preporučiti neke ninja. Ne, vaše Turista ti je vrhunski film, kako to je stari film, isto preno deseta godina, 7-80 godina, Johnny Depp, Angelina Jolie. Dobro, rekao si mi ko glumi, ali koji je, akcija? Akcija, drama? A nije baš, pa drama, tako. Drama? Ja kažem, sad ću gledati neki romantičan film i on pusti Samurai 3. A od romantičnih filmova, Milice, da li si prije za Bridget Jones ili Dve nedelje za zaljubljivanje? Bridget Jones, mislim da je to bolje. Dobro. Ne znam, ja, moja preporuka svakako je, jao, i film isto što je dobar jesen u Njujorku. Pa, ma, nemoj ti da se smiješiš, ja? A Bora misli da je prepametan i da je sve kao, smešno. Znaš, a to su baš emotivni dobri filmovi. Ne, Romagilki smešan kako vas gleda, bre, meni to I moram sve. Da kažem da... Dnevnik Bridget Jones ti je romantična komedija. Jeste romantično, na kraju pa, je ali to. Ali to su ti te filmovi pa, koji da. Ja, gled, su onako... Ja engleske filmove obožavam, jer meni su Englezi totalno se drugačiji od Amerikanaca, bez obzira što mislim, priča isti jezik. Ali totalno im je kultura i sve mi drugačije, imaju i bolji smisao za humor i tako dalje i tako dalje. Amerikanci nekako rade svi uglavnom na isti kalup. Tačno vidi... Pa eto, preporuči ti neki film gledalcima sa Apolona ili seriju. A naš koja je fora sad? Ja sad, kad bi trebao nekom preporučen film, ja nemam pojma. Da, da, pa to i ja zaboravim. Ali kad vidim film ovak, ja odmah znam koji sam gledao, koji nisam, o čemu se radi to. A sad, evo, ti mi preporuči mi, ja ne znam šta ti preporuči. Ja sam inače počela neki Viktorija da gledam film, svi su rekli da je taj neki film dobar. Da. Do pola sam došla. Mnogo dobrih filmova ima, ali ja stvarno, evo, ne znam kako se zove, je li to neki poremećaj, ne mogu da se setim filma da preporučim sad neki. Evo, Mortal Kombat je ludilo film, brate. Steven Seagal. A znaš ti koji sam ja? Evo, iskreno ti kažem. Anaconda. Voliš da gledaš Van Damme? Da. Ramba. Jet Lija. Jason Statham. Da. Pogledaj Plaćenike. 1, 2, 3. E, Plaćenike ne znam, ali Rambo... Nego mešam Ramba i Rokija. Pa to je isti čovjek. Ne, isti čovjek, ali ne znam ko je biše... O, Rokija je boks. Bokser. Tako je, a Rambo ti... A znaš koji sam gledala? E, znaš koji sam gledala sad skoro film? Evo, na primjer, ja to volim. Ja to volim. Ona je Alvin i Veverice. Zezaš me. Ona beži, bre, ono retardiran. Evo nešto moram da kažem, gleda nas i naš brat, perverzija. E, da. Moram da kažem, danas igra Novak Đoković protiv Nadala. Sve što imate stavite na Novaka. Sve na Nadala, brate. Sve na Nadala. Kako na Nadala, bre? Napre Đoković. Sve na Đokovića. Što kaže naš brat perverzija? Sve na Novaka, brate. Naš brat perverzija je padao samo kad je učio bicikl da vozi. To znamo, videli ste, tako da... Veliki pozdrav za njega i za brata našeg. I ja jedva čekam da razgledam i Đoleta. Koji ti film preporučuješ na Apolonu? A ja vam preporučujem da odgledate Turistu. Plaćenike. Preporučujem da odgledate Plaćenike, 1, 2, 3 i da Ramba. Imate sve delove da pogledate. Isto ozbiljan film, Mehaničar. To ti je Jason Statham. Pa gledala sam.
Stvarno? Sa ovom Jessicom Albom? Jeste, si gledala to, stvarno. To sam gledala pre neko večer. Da. Evo ti isto koji film da pogledate. Imate sa Denzel Washingtonom ozbiljan film. Čovek u vatri. Ne, to je stari film. Imate, kako se to kaže, osvet, kako se kaže osvet, Ana? Revenge, je li tako? Ne, da, ne. Ne znam koji film. Kako se kaže, sa Denzel Washingtonom, jedan i prvi i drugi deo, kad onu devojku u prvom delu spašava, ona se kao bavila nekom kao prostitucijom, pa devojko je vadio, on je spašavao nju posle, dva dela. Kako se zove taj film, mnogo dobro. Meni je s Denzelom to po onom American Gangster. Dobro, to je isto. Imaš isto sa Liam Neesonom, ovaj, Oteta, 1, 2 i 3, to obavez. Mene to smara kad prebiju 100 ljudi u filmu i ubiju 50. Ali Oteta, prvi deo, to nisi gledala? Ne, nisam stvarno. Odgledaj to. Oteta ima 3. Oteta, Taken. Taken 1, Taken 2, 3. To su ti akcije sve. E pa dobro. Taken 1, ogled prvo od Keca da vidiš. Ali i mene malo nervira film gde ono kao glavni glumac ide i od sve. Ali dobro, ali ovo nije baš tako onda puca, ovo je baš, brate, profi. A da, mene, ja s tatama obožavam dve čađe dvoceke i sve to, te engleske, ali ovo kad prebije sam, kad skače, leti, roni i sve sam, to me smara. Pa tu u ovom filmu, sa što si rekao, sa Jessicom Albom, kad skače s onog, brate, odjednom se stvara neki zmaj, ispod njega ono zmaja skače kao spašao, brat. Ali isto, znaš koji film možda da gledaš? Preteran. A to ti je isto dobar sa, ja, Gazdo Daske. Imaš isto na polu. E, to je komedija. To ti je vrhunska komedija. Retko da je akcijona komedija dobra. Da, baš dobra komedija. Stvarno? Jackie Chan. To je plakanje. Jackie Chan i ovaj... Taker, onaj. Chris Tucker. Chris Tucker. Da. To je plakanje. Jao, ja sam skoro gledala, mislim sad, baš pre nekoliko večera na polonu, ovaj bre... Kako se zove onaj... Kad oni momci su pred momočko veče, kad idu u Las Vegas... Hangover. Ali, taj film sam gledala pre 2-3 godine, ali sad, preksinoć, pre 2-3 dana sam gledala drugi, treći deo. Pa dobro, to ima. I jao, ja sam onaj čao. Ili čao? Ne, čao. A kako se zove Filipe Beše, Stavi mozak, isto, dobre komedije, imao tri dela, dva crnca, onako što su policajci, onaj krupniji, onaj, kako se zovu, jao, isto imaš to na polom. Bad Boys, bravo, imaš i to na polom. Kako i to? Bad Boys, what you gonna do? Kako ne znaš za te filmove? Pa ne, a sad evo, ne znam koji bi prije, ajde, prvi ću taj što ste rekli da je smiješan. Ne, Gazdo Daske je stvarno, to je prava ona akcijna komedija koja je smiješna, stvarno, da nije, razumijem. I Zezan je i dobro je, i Jackie Chan razvalio to film. Znači, i Jackie Chan i Chris Tucker su iskidali, tu ima koliko, tri dela, Boro? Tri dela. Da. Mislim da je drugi deo najjači, ali dobri su ti svi, mora da gledaš. A to je stvarno, znači, sad retko koju komediju imaš da je stvarno smiješna, da, razumeš? Baš, retko treba da obode, ne znam... Ja sam čuo da će uskoro izaći Pirat iz Kariba ponovo, ali da neće glumiti... Pa ja ne znam ko će to gleda. Johnny Depp Pirat, pa ako nije on Pirat, misliš da neće ovdje da gledaju? Možda ti da... Teška priča. Da. Pa ovog... Da. Usara. Ja sam čula da će... Da snimaju drugi deo Titanika. Ozbiljno? Da, znaš šta snimaju, kao onaj deo kad su se vratili... Ovi koji su preživjeli, pa kako se ne znaš da je ostala živa ona Rose i... A sad je baka. Gospodja ona, da. Da, ali znaš da je ostala ona živa i ona i... Jer ona i danas za nju živa, ja mislim. Pa ja mislim da je, u stvari... Ne znam. Ja mislim da je, jesu. Ali naravno, svi vi koji ne znate kako da se pretplatite na Polon, zapratite ih preko Instagrama, Polon sa 2L, i informišite se o svemu detaljnije kako da aktivirate Apolon. Verujte mi da ako već niste, propuštate mnogo, jer ja nisam ovoliko filmova gledala baš iz razloga što ne mogu ili da nađem prevod ili i slično. Ovo je sve prevedeno na srpski jezik i možete da gledate po danu, po noći preko telefona, računara ili televizora i da uživate. Eto, imate bukvalno mini bioskop u svom domu.